Pa dobro, ja sam, eto, kao što sam već napomenula, ta povučena osoba. Sjaj, poštovanje. To je bila osnovna škola i taj trenutak je ostavio jako velike posljedice na mene samog i na moje mentalno zdravlje. Ne. Nisam znao. Nisam. Uglavnom sam željela da budem sama, da budem sa svojim psom. Sorry. Vedra je često, tako da ne bih slutio ništa tako. Taj neki trenutak kada su zapravo samo te emocije potisnute i kada su samo spuštene i ostavljene. Znači, to su toliko pritisci u glavi. Da li će nam se javiti misli o suicidu, što u tom momentu jesu? Zašto jednostavno ne mogu kao moji vršnjaci da nastavim dalje? Da ona želi, ona bi rekla. Ne mogu ja nju da sad nešto nateram, da ona meni nešto kaže, ako vidim da ona ne želi. Roditelji vide da sam loše i sad je pitanje šta sad.